Ciao narode, evo nastavljam priču dojenje, beba, roditeljstvo i sve vezano na tu temu. Nije me dugo bilo, izvinjavam se, ali danas jedna tema koja se sigurno da vas interesuje, a to je dojenje. E sad, mnogi moji prijatelji koji su gledali ovaj video do sada su rekli kako ti bajkovito pričaš o svemu tome, kako to sve izgleda lako i divno. E pa ovdje se bajka završila, šalim se. Ali što se tiče dojenja, to je definitivno najteža stvar koja je meni bila vezana za porođaj i period posle porođaja. Sreća nije dugo trajala, ta teška faza, da tako kažem. Ali odmah da vas ohrabrim na početku, ja sam negdje bila kriva za sve probleme koji su mi se javili, tako da ukoliko poslušate moje savjete, možete da izbjegnete sve ove probleme i da vam taj period prođe bez ikakvih problema. Tako da, ukoliko vas interesuje, nastavite da gledate. Dakle, priča o uspješnom dojenju počinje zapravo u samom porodilištu, logično. Vama mlijeko neće odmah nadoći, pogotovo ako se porodili carskim rezom, to čak tek posle 7 dana stvari krene mlijeko, ali ja sam se porodila prirodnim putem, tako da ću pričati o tome. Ono što je najbitnije na celom svetu jeste da u porodilište dođete informisani i dobro pripremljeni. Jer, kao što sam pričala u videu o Baby Friendly programu, meni niko nije hteo da pomogne u samom porodilištu i tu su stvari počeli svi moji problemi. Ja sam tako naivno ušla u tu priču o dojenju, mislila sam to je najprirodnija stvar na svetu, uzmete bebu, stavite na dojku, ona uhvati, krene da sisa, krene mlijeko, svi srećni, zadovoljni i ono, bajka. Ipak nije tako, to je bukvalno posao kojem treba da se posvetite i da se za njega pripremite. Kao što sam rekla u prethodnom videu, ako imate neku porodilju u svom okruženju, obavezno idite kod nje, neka vam pokaže kako se beba pravilno stavlja na grudi, kako beba treba da uhvati bradavicu, da bi sve prošlo bez problema. Ako nemate porodilju, idite u škole roditeljstva, mada ja sam išla, tamo nam nisu ništa konkretno pokazivali, sve je bila neka priča, bla bla bla, ali dok vam neko konkretno to ne pokaže, ne možete da znate, jer jedno je teorija, drugo je praksa. Kao što sam rekla, moji problemi su već krenuli u porodilištu. Sad će sam mi jedna sestra za laktaciju, ja sam kao molim vas, može neko mi pokaže da li ovo pravilno radim, ona je ovako bukvalno, ja ležim na boku, beba je pored mene, ona je samo došla ovako i gurnula bebu ka mojim grudima, beba je uhvatila, ne znam nijaka, i ona je rekla, eto, vidiš da hvata, i otišla. Beba je pogrešno hvatala bradavicu i posle 3 dana mi je nastala ragada. Nisam osjetila porođajne bolove, ali moja majka jeste i porođajne bolove, imala je ragade i ona tvrdi da su porođajni bolovi ništa prema bolovima ragada i stvarno je to nešto najužasnije što mi se desilo vezano za dojenje. Tako da i to je prvi i najveći problem koji sam imala svojom greškom, zato što kažem vam nisam se pripremila, ja sam mislila kao to je sve ok, beba je danima hvatala, nije dobro hvatala bradavicu i onda ona žvačka vam bukvalno kožu i stvara se bukvalno rana koja užasno boli, a s obzirom na to da vi bebu dojite na svaka 2-3 sata, to ne može ni da zaraste, ni da prođe tako brzo i samo se obnavlja. I Bože sačuvaj, sjećam se kad, pošto sam ja Aniku dojila na 3 sata, kad dođu ta 3 sata, mene takva nervoza uhvati, prvo me oblije hladan znoj, sve izbacim iz sobe da bih ostala sama sa njom i da taj prvi moment kad ona uhvati, pošto sve zvezde prebrojim, nekako prođem sama u toj muci. Rešenje koje sam koristila jesu silikonske bradavice koje stvarno kojih izmislio svaka mu čast i jer je spas u smislu da vas ne boli, ali to mač sa dve oštrice zato što beba počne se navikava na tu silikonsku bradavicu i posle neće da prihvati vašu. Što mi se i desilo, ali nekako je brzo se opet privikla na moje bradavice, ali moram da kažem da su mi silikonske stvarno mnogo pomogle. Sad morate pažljivo da ih izaberete, ima njih raznih veličina, tako da dobro istražite i tu, nemojte da uzmete prve sreda, jer i one onda mogu da vam naprave problem. Također, mazala sam bradavice i lanolinom i nema čime, nisam ništa to specijalno nije pomagalo.
najbolja stvar je vaše mlijeko. Time se mažite i što više neka vam grudi budu slobodne kod majke rođene, kako bi se sušile na vazduhu, jer to je najbolje. Ako ste sami kod kuće, niko ne dolazi, tu vam je možda muž i mama, šta vas briga. Dakle, kao što rekao, ragada je jedan od problema koji samo sebi pripisujem. Niko mi nije kriv što se nisam informisala, ovo je zemlja Srbija, niko neće da vam pomogne u porodilištima, avaj. Sećam se u porodilištu drugi ili treći dan, mi se na desnoj, mislim, bradavici, nije ni bitno, pojavio kao neki krvni prodliv. A ja znam da postoje ragadi, ja sam bila u fazonu, to je to, kao evo ga je problem, već me panika hvata, odem kod sestri, pitam i rekao, možete pogledati, a ona ovako sa 2 metra. A, da, to ti je ragada, forsiraj drugu dojku. I ja krenem, forsiram drugu dojku i u stvari mi beba na drugoj dojci zapravo napravi pravu ragadu, ovo je bilo ništa. Bukvalno, kažu, rascvetavanje dojke, to je bradavice, kako beba vuče, stvara vakum i to je najnormalnija pojava, ali ja to nisam znala, a pošto sestra za laktaciju nije htjela da me pogleda, ali je pogledala tako, bacila pogled, u stvari, jel te, nastao je taj problem na drugoj, posle se pojavio i na ovoj, da ne dužim dalje tu priču, samo se dobro informišite, a ako vam se desi da vam se stvore ragade, pokušajte s ovim savjetima kojim sam vam rekla. Ovo se sve dešava u prve dvije nedelje nakon porođaja. Posle toga je već krenulo sve na bolje. A drugi problem koji mi se javio je što mi se pojavila je šetnja. Što sam u stvari, da sam u porodilištu pokupila ili ne znam ni ja kako. Uglavnom, dobila sam ešerihiju, vaginalnu ešerihiju, zbog koje sam 4 dana imala temperaturu preko 39. Ja sam sve vrijeme mislila, pošto mi se i dojka upalila, to je tek priča za sebe, sve vrijeme sam mislila da mi je temperatura od toga. Na kraju i 3 dana sam odbijala da odem kod doktora, dok me muž na kraju nije nagovorio, fazonu ti si normalna, ajmo. I naravno, otišla sam, uradila bris, ispostavila se da je ešerihija, odmah su mi dali antibiotike i nakon već sutradan mi je temperatura prestala, nakon 2 nedelje ešerihije više uopšte nije bilo. Smela sam da dojim pod antibioticima, ali mi je ta visoka temperatura napravila problem što vi bebu, mada neko kaže jedno, neko drugo, ali bebu ne bi trebalo da dojite kad imate temperaturu preko 38,5, tako da sam ja u suštini ta 3-4 dana se izmlazala i njoj davala flašicu i onda je nastao problem da se navikla na flašicu i da poslije kad sam krenula da je vratim na dojku više nije htjela. Jer flašica lakše, za čas poslije se ne mora se muči i milinica. I onda ja nju stavim, ona neće, plače, ja je dajem flašicu i onda ulazim u začarani krug gdje polako meni, znate da mlijeko nastaje po principu ponude i potražnje. Koliko beba sisa, toliko se mlijeko stvara. I tako se povećava količina mlijeka, beba mora da sisa, to je taj refleks kada ona u ustima stiska bradavicu, šalje se signal do vašeg mozga, to je već nauka, ali u svakom slučaju za uspješno dojenje je potrebno da beba sisa. Taj problem sam rešila na savjet jedne babice, kućnog prijatelja, koja mi je rekla, bebe su jako tvrdoglava bića, tako da moraš da budeš tvrdoglavija od nje. Jedan dan sam je lepo stavila u krilo i jedno 40 minuta smo se natezali, da tako kažem, ja njoj ponudim dojku, ona neće, plače, pusti me tako da plače 5 minuta, opet je ponudim, ona i dalje plače i to je tako trajalo i onda sam ja pobedila, jedina moja pobjeda za ovih 11 mjeseci. Ona je prihvatila dojku, krenula da sisa i onda smo se opet vratili na sisanje, hvala Bogu, izbacili flašicu na neko vrijeme, tako da Eto, ako budite uporni, u svakom slučaju ako vam se desi ovakav problem, ako dobijete temperaturu, odmah istog momenta idite kod doktora, jer mogu da budu razni razlozi, od upale dojke, ne da je Bože da vam je ostao komadiće posteljice u materici, pa je došlo do upale, ili se rana možda upalila, postoji 1001 razlog koji mogu da uzrokuju tu temperaturu, ili kao meni ešerihija, obavezno odmah idite kod doktora da vam uradi sve analize, briseve, da to riješite pre nego što se pogorša stanje. Treći problem koji mi se javio, to je ta upala dojke. Mada sreća, ja sam se strašno plašila, moja mama je imala mastitis i dan dana se seća tih bolova. Ja sam se toga toliko plašila i da li valja u tom tolikom razmišljanju sam negdje sebi prizvala, mada nisam srećom imala mastitis u svom najgorem obliku, ali jeste bila neka vrsta upale. Konstantno mi desna dojka bila crvena, otečena, tvrda.
Rešenje za to su tople kupke, masiranje što češće, izmlazanje nakon svakog podoja i kupus. Dobar stari narodski lek kupus, liske kupusa sam stavljala i to je stvarno pomagalo. Tako da ukoliko vam se to desi, pokušajte sa ovim savjetima. Ako ne znate kako da se masirate, verovatno ne znate ako ste prvorotka, pitajte patronažnu sestru, zovni, postoje brojne savjetnice za dojenje, možete pozvati da vam dođe, da vam pokaže sve vezano za dojenje. Uglavnom to je jako bitno, jako neophodno u tim prvim nedeljama dojenja. Također izmlazanje, ja sam mrzela pumpicu, ja kad je vidim kao da sam krvnog neprijatelja videla, baš sam je mrzela, ali je stvarno spas, jer osim što vam pomaže da olakšate grudi ukoliko beba nije dovoljno izvukla i posisala, pomaže i u situacijama ako nemate dovoljno mlijeka nakon dojenja da još malo stimulišete grudi da se stvori više mlijeka, ali opet kažem, to će beba najbolje odraditi. Četvrti problem koji sam imala jeste nekako mal. Mislim, ja sam sve vrijeme mislila da nemam dovoljno mlijeka, to sve majke misle, nemojte da se zavaravate, ali ja stvarno nakon svakog podoja, kad se izmlazam, to bude 10-20 ml u vrh glave, što je stvarno jako malo. I sve vrijeme sam imala taj osjećaj da njoj nije dovoljno. Rješenje za to je da pijete puno vode i da svoju ishranu usmjerite na namirnice koje su poznate da pojačavaju laktaciju i između ostalo naravno da se zdravo hranite, što više tečnosti, supica, čorbica. Imate na našem sajtu jako dobar tekst vezano za to, tako da pogledajte da sad ne širim s time. Ali definitivno, ja mislim da u tim prvim danima nisam imala dovoljno mlijeka. Čak mi je jedno jutro patronažna sestra rekla da mi je tu noć Anika bila gladna. Bože, kad mi je to rekao, to je najgori moment tih dana. Znam da sam plakala sat vremena neutešno, jer vam je strašan osjećaj da vam tako neko nešto kaže. To možete najbolje da provjerite tako što ćete gledati bebinu pelenu. Ako je nakon piškinja mokraća prozirna, znači da je dovoljno beba hidrirana, da je sita i nema problema. Ako je nakon neke žućkasto braunkaste boje, to je znak da je bila gladna. I meni se to jutro i jeste pojavila takva pelena, najgori osjećaj ikad. Iskreno, te prve dve nedelje sam kombinovala dojenje sa formulom, sve u tom strahu da je gladna. I jedna stvar koju mislim da nije trebalo da radi, mada su mišljenja o tome jako podeljena, jeste da li buditi bebu za podoj ili je pustiti da spava koliko je treba. Ja mislim da je trebalo Aniku da budim i jesam je budila na svaka 3 sata, ali je možda trebalo i češće. Jer ona je bila jako uspavana beba i non stop mi je dok je dojim bi zaspala i onda je štipka i budi. Neka mi se desno zaspi da ne mogu uopšte da je probudim. I tad mi je patronažna sestra rekla da postoji priča da bebe spavaju zato što su site, ali može da se desi da se uspavaju, to jest da spuste svoju potrošnju energije zato što nisu dovoljno site. Tako da ne znam šta da vam kažem, u suštini najbolje je da sami posmatrate svoju bebu i na osnovu toga da zaključite treba li je buditi ili ne. Ja sam posle te dve nedelje odlučila da ću da Aniku neću više da je dajem to na 2 ili 3 sata, nego ću da je dajem kad god zgmeči. I iskreno, mislim da mi je to pomoglo da posle tih mjesec dana uspostavimo laktaciju i dojenja kako treba. I bukvalno, kad god je zakmečala, bilo je nekad na sat i pol vremena, ja sam je davala da sisa i samo to, flašica više nije dolazila u obzir, nisam spavala noćima, ali šta ćete, to je neka žrtva koju morate da podnesete ukoliko želite da dojite. I nakon tih nekih mjesec dana smo ušli u neki ritam, ja mislim da je ona dojila na 2-2,5 sata, to se posle produžavalo. Ukupno sam je dojila, isključivo dojenje mi je trajalo 5 mjeseci, u stvari, izvinite. Samo sam je davala mlijeko nakon to, ali onda je već sam primijetila da mi to već opada i da njoj nije dovoljno, slabije i napredovala. Mislim, napredovala je ona dobro, ali to je bilo negdje na donjoj granici nekog optimuma. I onda sam odlučila da krenem u negdje u 5. mjesecu sa čvrstom hranom, sa kašicama. Do 7. mjeseca sam je dojila i onda sam prešla na formulu. Iskreno, s obzirom na sve probleme, drago mi je što sam i toliko uspjela, voljela bih da je trajalo duže, ali što da radim. Mene mama dojila 20 dana i imam fenomenalan imunitet, tako da eto, ne mora ni to ništa da znači, mada definitivno dojenje je najbolja stvar za bebu.
jer jednostavno, prvo što se vi povezujete na jedan neverovatan način, drugo što je to najzdravije nešto što može da unese. Ukoliko možete da dojite, dojite, ukoliko ne možete da dojite, nemojte da mislite da ste loša majka. Ja sam imala i te momente da sam plakala i da, sveća se da sam mam jednom rekla, ona kao, pa šta ti je, što se nerviraš, nije strašno ako ne možeš da dojiš. Ali tu je valjda tako neka fiksacija, ne znam da li su dosta mojih drugarica koji su takođe majke su isti trip imale, da moraju da doje, a ne morate, ništa ne morate. Ako možete, možete, ako ne, dajte sve od sebe, čisto da vi budete u miru sa samom sobom, da ste pokušale sve. Ako ne može, šta ćete, bitno je da je dete sitno, jel tako, i da napreduje. Kažem vam, imala sam te momente i plakanja i očaja i znam da sam mami rekla šta da sam sa bebom u nekoj šumi, da je ona gladna, kako bi ja nju nahranila. Kažem, mama, kakva šumi, šta pričaš, pa ne, mislim, možda sad, to su ti neki tih dana vas pucaju hormoni, ne znate ovo što je, ko ste i šta ste. Uglavnom, za uspešno dojenje, ponavljam, dobra informisanost pre porođaja i pre samog početka dojenja i upornost. I još jedna stvar na koju želim da se osvrnem vezano za temu dojenja, to je dojenje u javnosti, da ili ne? Apsolutno da. U početku sam se stidela, bilo mi neprijatno od drugih ljudi, pa se nešto skrivala, pa sam koristila i one marame za dojenje. To je katastrofa, prvo što je bebu ispod toga jako vruće, drugo klaustrofobično. Zamislite da vi jedete sa maramom preko glave. Probajte, vidjet ćete kako izgleda. I onda posle neke 3-4 nedelje moram da zahvalim mojoj drugarici Jeli, koja je jako opuštena po tom pitanju. Ona se zavrne, izvadi dojku, boli je uvuk tu sedi, smatra da to, ja baš nisam u tom fazonu, ali vidjet ću nju koliko je opuštena, sam se ja dosta opustila i posle nekog vremena mi je to postalo najnormalnija stvar, malo se okrenem, malo se sakrijem čisto zbog drugih ljudi. Nemojte da se ustežete, natirajte sebe 2-3 puta da izađete stvarno, mislim, ne možete da biti stalno u kući s tim detetom, naravno, izađite u prirodu, pogotovo ako je lepo vreme, to je dobro i za vas i za dete. Tako da, apsolutno vas podržavam i ako vas vidim negde u javnosti dojite, reći ću svaka čast. To je to što se tiče ove teme, obavezno me pitajte ukoliko sam nešto zaboravila da vam kažem, molim vas dijelite mi vaše iskustva i vaše savete, ako ste imali neke od ovih problema, kako ste ih vi rešavali, mislim da će budućim mamama i novopečenim mamama to i tekako koristiti, jer ovo je stvarno tema koja je dosta zapostavljena. Mnogo se priča o važnosti dojenja, kako treba da se doji, treba da se doji, treba da se doji, svima to konstantno pričaju, a niko vam ne pokazuje i ne pomaže kako vi to u stvari uspešno da ostvarite. Mislim da je tu malo poremećeno stanje, da treba mnogo više da se usmerimo na to da se pokaže mamama kako. Super, znamo da treba i znamo da želimo i želimo, ali ajmo da vidimo kako. Tako da molim vas, pišite mi vaše iskustva. Obavezno pogledajte snimak naše Tatjane, ona je podelila svoje iskustvo vezano za dojenje sa Sofijom, svojom prvim detetom, čekamo i njeno iskustvo sa drugom bebom. Čisto da vidite kako je ona prošla, to je na njenom kanalu Virok Fashion. Pišite mi obavezno šta želite, o čemu želite još da pričamo. A do sljedećeg puta ja vas puno ljubim i pozdravljam. Ćao!